ovako. Naš spozor je naš namješta je video vrhunska stolica. Ja mislim da može postati tvoja. Ja sam stavio štafela i da nam pokažeš u par navrata. Može i Tijana da obogati kadar. Tijana upadni na stolicu, molim te. Izvoli, Kristijane, jel može? Može, bre. Marker? Da li ti je lakše samo stolica ili da imaš i modela? Pa može, i stolicu i samo da... samo da ne budem karikatura, molim te. Ja imam poseban neki stil. Ma onda može i karikatura, ajde. Ajde, onda ovako. Da mogu ovako? Pa to kamera da može malo, ajde, valjda može da ulovi. Da, malo, okej, valjda hvata, a? Jesmo okej? Dobro, da odgovaram umetniku, molim. Da vidimo, ovo je, znači, kao da smo na fakultetu primenjenih umetnosti, pa imamo predavanje. Kako to, možda nam daš malo opis toga što radiš? Pa, ovo, sad radim klasično, na brzinu. Ja bi to uradio... Da, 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 im dao sam ti ono rok od par minuta, znači da se to uzme u obzir. Mnogo lepše, znaš, ne bih da je... Ali ja imam taj, znači, taj, ajde da kažem... Pa nije loše, mogu ti reći. Uopšte. Obzirom da ja ne znam ni čičaglišu da nacrtam. Ne, na šta ste mi dali? Marker? Ja ne vidim ništa, ti to ne ide u korist. To je marker, to je eto neko platno podloga koje nije baš... Ovo će Mihajlo hteti da urami, sigurno. 100%, što da ne. U, top su mi oči. Pa da si mačka, mačka si. Jes, hvala ti, Kristijane. Moramo da te napravimo. Nemoj samo stolicu da mi zaboraviš isto. Ne, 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 nego samo da stavimo odale. Pa je lepša stolica ili ja? Ne, ne, nego odatle smo krenuli pa da damo čitav ovaj oblik. Jer ovako deluje kao da ti, kao da tvoje telo, na neko telo glava. Ne boj se. Bravo, odlično. Nemoj se. Hajdemo. Mnogo sam jak. Mala, suptilna devojčica. Lepo. Isti. Bravo. Ajmo, imaš još 60 sekundi. Kao da me pokvari sad. Pa ne, ne, da može poslije, jer ovo je, što se kaže, u real time-u. Što je dobro, i stolica je stvarno ekstra. Ništa. Priroda. Boga mi. Kristijane, ovo uopšte nije loše, da ti kažem, ja? Malo ću ti više dati struk, vi to volite. Zahvaljujem, slažem se. Au, bataci, majku, Livan, baš. Pa kojih na 45 kilograma? Svaka čast. Bravo. Ajmo još. Ajmo, bravo, bravo, još ajmo. Final touch, što se kaže. Boga mi. Ovo odlazi u naš namještaj kao da ostane ovaj... Da se urami. Da se urami, Boga mi. Pogledaj kao stolice stvarno vrhunskog kvaliteta. Sve kako treba. Znači, Kristijane, ja mislim da je to to. Da li je zaslužila aplauz? Hvala ti. Ovo je za ovo kratko vrijeme. Stvarno. Morao sam da se udaljavam, da napravim to. Bravo. Zahvaljujem. Pogledaj, Amičiću, da uramiš ovu studiju. Bravo, ovo ostaje u studiju, da.